I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste svi dobri i da uživate u ovim prelepim danima. Ponekad i neka kiša, ali nema veze. Mene malo nije bilo iskreno, trebalo mi je vremena da se fokusiram malo van streamovanja YouTube-a. Jer ono, streamovao sam 150 sati za dve nedelje na trovu, tako da sam baš bio ono, izmoren na maks. Izvinjavam se što nije bilo klipova, a i streamova također, ali od danas smo tu, nemojte da brinete. Danas sam spremio za vas najbolje play-eve Champions faze Majora i naravno da pogledamo sve šta se izdešavalo, ko je tu kako prošao i šta, jer realno videli smo poprilično dobrih play-eva. Ukoliko niste ispratili trovo stream i kako sam gledao finale, ukoliko želite da stavim to na YouTube, pišite u komentarima dole pa ćemo da stavimo i prvu i drugu mapu posebno. Vi naravno, kao što znate, ukoliko ste novi, brzo bacite taj like i subscribe. Znate već, ne moram da vas opominjem za to, jel da? I kao što znate, trovo.live, kosacrtarema, tamo stalno streamujem, tako da ukoliko želite da gledate streamove sad već kako igram Counter, ne više kako gledam, možete da banete i tamo. Ja neću previše da dužim, ajmo mi u ovaj klip da vidimo šta se to sve izdešavalo u Champions fazi, braćo moje. Promašio sam dugme. Promašio sam slušalice. Ali nema veze, sad je sve okej. Hajde da vidimo. Twists. A, ovo nije Twists ubio. Zanimljiv nišan. Nice, Mr. Twists. Dosta ovih play-eva smo već videli, ali... Zašto nije uključio, brate, ovaj lik? Zašto nije uključio X-Ray kad već gledamo ovako? Možda bi bilo zanimljivije da vidimo šta i kaj. Ali, uuuu! Znamo ovo. Protiv Nipa. Svaka čast Fejzu, iskreno. I Twist se ovo odigrao savršeno. Uuuu, ovo se sećam. Kako ih je dobro naslagao. Ovde je Broki. Htio sam da kažem Roki. Broki, brate. Da vidimo. Hop, jedan. Tap! Bolest, brate, bolest. Da je bilo u finalu Majora... Ma da, dobro, nije toliko dobar play za Graffit, ali dobar. Uff. Da vidimo, ovde Rob se šunja polako, da li će da nađe neki frag ovde? Ja, Mr. Rob, koliko 8 HP-a ima? Flešić, lagani. Koliko je pametan lig, brat. 2v5, druže. Aj, ja, u smoku. Jedan prolazi, gledajte minimapu, brate. U stvari, ne možete da vidite minimapu od mene, unlucky. Ali jedan je prošao. Broki je zato tu. Neverovatno, brate. Neverovatno, 2v5, druže. 2v5. Kakvi očevi igrice. Svaka čast. Imao Rainču ga ovde sprema. Rain je igrao savršeno, brate. Jedan. Ajmo još Rainču, go. Još, bravo. Bravo. Jesu pištolji, ali... Full buy pištolje je bilo, ja mislim. Su na resetu nekom bili. Mr. Twist. Jedan. Ace. Neće biti Ace, ja mislim da će ubiti, da, Broki. Bravo, Twist. Lepo, stvarno Phase, odlični. Da, what? Nice. Ali mi smo stavili Furiju, nadam se da ste ispratili ovog puta moj pikem, jer je bio perfektan. Nikodos. Copenhagen Flames.
Pregazio ih Hands, brate. Brate, mili. Refresh. For redemption. Opa, jedan. Tatap. Kakav. Kakav otac, brate. Kakav otac. Al niko nije volao, brate, Heroic na Majoru. Niko. Uff. Da vidimo. Šta će ovdje nice Cadian? Perfekto je bit. Kako se okrenuo, brate, lik. Kakav kolač, bolest iskreno, bolest. Sve sam ispljuvao monitor sad kad sam rekao bolest drugi put, ali nema veze. A da, Mr. Cadian je također klačovao ovo. Ovdje ne znam šta je očekivao, perfekto. Perfekto, ne znam šta je ovdje očekivao, ali dobro. Da vidimo da li... Ovdje. Cadian to put them onto 15. Kako je brz. Ne vole ih baš, brate, uopće ih ne vole. Ali dobro je bi ga. I Fnatic je ranije bio takav villain. Uff, kakav flash, brate. Čuti, Navi se izvuko, brat, u ovom best of 3-u, iskreno. Ovaj klač, elektronika. Gleda mu nišan, brate, kakav mu je ovo nišan, je da, realan lik, brate. Uff. Uff, ali ga je outplayovo, brate. Ali ga je outplayovo, elektronik, brate. Jeste vidjeli, ovaj je skočio da vidi da li dalje planta. I kad je video da je stikovo, morao da ga pikuje da bi mu skinuo plant. Ali elektronik je bio mnogo ispred njega, brate. Mnogo ispred njega je bio elektronik. Mr. Simple. Ovo je njegov nišančić. Uzet će i ovo, da? Nice. Paci ovdje bio predobar u ovoj pišljici, brate. Predobar u ovoj pišljici je bio Paci. Uff. Gledaj ga, brat. Gledaj ga, otac, šta radi, brat. Kako pleše ovdje u ropsu. Ovdje je Karrigan mogao da ga ubije, gledaj, 6 HP-a, brat. Nije ga pogodio, a? Nije ga pogodio nijednom. 6 HP-a imao Paci. Odlična, odlična runda za njega, svaka čast. Brate, arena je bila prepuna za finale. Ako ste vidjeli, arena je bila prepuna za finale, brate. Jao, Karrigan. Karrigan. Bolest, brate. Kad Karrigan ovako klačuje, brate, znaš da tvoj tim definitivno uzima mapu. Definitivno. Jao. Ej, ovaj frag, druže, kako ga je ubio ovako? What? Rops? Ne mogu da se fokusiram na dva pova istovremeno, ne znam koga da gledam. Mr. Rops.
Mr. Rops. 16-13, brate. Ovo je bilo za pobedu. Kakav klač. Ali Carrigan je baš dobro igrao ovaj Mirage, iskreno. Iskreno, baš je dobro igrao ovaj Mirage Carrigan. Šta se desilo u drugoj mapi? Tatap. Mr. Rain. Protiv Raina. Rain je imao ovde advantage, ali Siren, brate, svaka mu čast. Rain je imao advantage, ali svaka mu čast. Sirenica, lagani klač. Kako je drugačije kad ne gledaš onako meč sa observerom nego ovako kad je jedan pov. Ono, uglavnom očekujem ko sad će da se svičuje na nekog da vidim šta i kako, ali... Ali dalje tu. Opa, molim, najlaganije. Pik, 1, 2. Can't lead the charge on this one. It's gonna have to be someone else. Rain out through the doors. Brokey alongside. Lagani Aisic. Lagani Aisic. Kakva runda, brat. Kakva runda. Vidi ga. Kakav car, brat. Kakav car. Uf. Ova, brate, mapa je bila bolest. Ova mapa je bila bolest. Ovo kao da je bilo major finale, brate. Kao da je bilo major finale. Šta im odradi Mr. Twists? Održao ih je tu u životu, iskreno. Da nije bilo ovo klača, bog ti zna da li bi bilo ovoga. A ja. Uff. Da, da, ovde su trovali samo tako, brat. Samo takav trov je bio. Kako ih je klačovao, ludi magic. Bam. Neverovatno, brat, koliko je kakav trov. Mislim, svaka čast za klač, ali ovo FaZe nije smjelo da dozvoli, brat. Kakav game. Bolest. Mislim da sam rekao bolest jedno 65 puta. Izbrojite, molim vas, i stavite u komentaru na kraj klipa koliko sam puta rekao bolest. Ja. Ja, za kraj. Za kraj, bre. Bravo, bre, Carrigan. Koliko mi je bilo drago kad su ušli u finale, brat. Kako mi je bilo drago kad su ušli u finale, niste svesni, brate, koliko mi je bilo drago. Znači, jedva sam čekao da dođe FaZe do finala. Iskreno, to je to za sada, onda ćemo da odgledamo i ostatak u nekom drugom delu, jer ne želim previše, brate, da vas teram da gleda i znam da dosta ljudi posle nekog minuta ono kao opadne. Tako da bolje da, eto, odradimo ovo i onda ćemo da odradimo i part 2 kroz par dana. Možda ću odmah posle ovog klipa odradim part 2, imam tu još par klipa. Takođe, koje ću da snimim i isto tako da vam kažem da ću snimati vlog petak, subota i nedelja, idem za Banja Luku, imam nešto da radim tamo za Tiltproof, tako da ići ću za Banja Luku, snimat ću vlog sva tri dana, barem se ja nadam da će biti tako i onda ćemo da vidimo sve kako i šta ćemo da izbacujemo, ali posle nedelje očekujte naravno aktivne streamove svaki dan i naravno očekujte vlog, jer znam da volite da gledate vlogove, tako da će i to biti. Neću više da vas zadržavam, hvala vam puno što ste gledali i znate već kako ide. Vi nastavite gledate moje, nastavite da gledate Deathmatch i samo nastavite da fragujete.